To. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i kao što sam najavio, konačno krećemo sa serijalom Priče iz kabine. Moj današnji i vaš današnji gost je Saša Obradović. Po mom mišljenju, jedan od najboljih poljoprivrednika u ovom istočnom delu Srema i verovatno i najbolji sigurno u ovoj okolini 20-30 km. Tako da je meni bila želja da ovaj serijal, ovu prvu epizodu, krenemo odmah od najboljih. Mi ćemo danas razgovarati o nekoliko tema, pokušat ćemo da pređemo neku istoriju poljoprivrede u njegovom gazdinstvu, koje je naravno sada njegovo, ali mislim njegove porodice, a pričat ćemo i o aktualnoj situaciji, šta se dešava sa poljoprivredom trenutno i ukupno sa poljoprivrednicima i naravno o situaciji i u njegovom gazdinstvu trenutno. Ovo je Saša, ja ću krenuti polako da vozim, da radimo, znači se to spremiramo za setvu kukuruza i mi pričamo i nadam se da će vam biti zanimljivo. Sad bolje da ne prekidamo, zato što zbog tona, znaš. Ti ćeš lepiti tako da to ću ja sve iseći, nije bitno šta je višak, važno je samo da ovo funkcioniše. Ajde da krenemo pa ćemo Saša, ako možeš sam prvo da nam se predstaviš. Pa dobro, evo, čuli ste već moje ime Saša Obradović iz Krčedina. Treća generacija u ovoj kući, na ovom gazdinstvu. Šta bi vam tu mogo reći, ajde da kažem da to datira negde, da smo nasledili, odnosno moj deda je izašao iz kuće, dobio nekih 5 jutara zemlje od oca, jel? Otac mu je rano umro, on je bio sasvim mali. Neke te, recimo, 30. godine prošlog veka. Znači pričamo u zadnjih 100 godina. Pa koliko možemo pričati. Da, ovo je ostalo je poznata priča, znači do 1870. godine su ovdje svi bili graničari, većina, malo se ljudi bavilo poljoprivredom, znači to je sve poznato. Znači krećemo od 30. godina od dede. Pa eto kad je deda izašao iz kuće i osnovo recimo ovo sadašnje gazdinstvo koje sam ja trenutno nasledio. Deda je, znači, se tu oženio, izašao iz kuće, kažem, dobio je 5 jutara zemlje, tačnije 5,5. Izašao u kiriju, bez nekih radila, konja i to. Što je tad meni, recimo, meni je to danas jako interesantno da je on za par godina uspio da kupi jednu, za 2-3 godine praktično uspeo da kupi jednu malu kuću sa 2 sobe. Nebitno, baš malu, na nekim tamo perifernom mjestu, ali nebitno. Kakva god da je bila, znači bila je kuća, vredela je, tu su mu se rodilo, ja mislim, 4 dece, da bi već neke 35. 6. znači posle ponovo par godina kupio jednu za to vreme verovatno lepu i kvalitetnu kuću u kojoj se i danas živi, znači da je tad bila tako reći nova. Šta je tu zanimljivo? Meni je zanimljivo, on je znači sa to malo zemlje radio napola, tad se radilo napola u to vreme, uspeo za par godina da skupi neki kapital, znači malo je držao te stoke u ritu, malo je radio, napola nije malo radio, znači. Hoću da kažem, vrlo je interesantno da je njegov rad tad vredeo puno, odnosno danas je nama nezamislivo da bilo ko radi što god da mi radimo ovde, da smo u stanju za par godina da kupimo kuću. Da, to je naučna fantastika. Mislim, danas je to apsolutno nemoguće. Da ne pričamo o nečemu drugom. Ja bih te sad na moment prekinuo, pošto ja znam tu celu istoriju tvoje porodice, ja sam sa Deda Miletom, to je Sašin tata, bio jako dobar i slušao sam njegove priče i znamo o čemu se tu radi i kakav je Deda Pera, bio i Deda Mile, tu morate shvatiti, to su bili izuzetno vredni ljudi kakvi više uopšte ne postoje i sada ću vam dati jedno poređenje da shvatite kakav je to vredan čovjek bio i koliko je taj napredak ogroman bio i za bilo koje vreme. Recimo moj
Čukundeda je 1922. godine pre podele imao nekih 128,5 jutara zemlje, a čuli ste, znači, deda je imao 5 jutara zemlje, znači, kada je izašao iz kuće. Znači, nije imao ni kuću. Moj Čukundeda je kupio umeđu vremenu 3 kuće kada je oženio sina, znači, bio je bogat čovek, ali hoću da vam kažem, u tom periodu od 30. do 45. godine, pošto je većinu sinova oženio, on uopšte nije maltene ni jedno jutro zemlje kupio. Pa sad bi da Saša nastavi da vidite kako je to bilo teško i šta je čovek radio, koliko je radio i napola zemlju i švabama, ali tako i svima redom. Pa radio je, da, te švabske salaše napola. Znači, da bi... Kad je izašao iz kuće, ili imao konje, radila neka? Pa mislim da je dobio jednog konja, tipa i 2-3 ovce i drljaču bez... Znači, baš je bio sinoma, bez pluga, apsolutno, za to vreme. Znači, s tim, ako to sad uporedimo da su 45. stigli da mu uzmu neka 3-4 jutra zemlje. Znači, kupio kuću, opremio gazdinstvo, izrodio decu, Promenuo kuću? Da, naravno, na tu i kuću i mislim. I uspeo da kupi neku količinu zemlje koja je, znači, u tom momentu bila 20-ak, 22 jutra kad su mu nešto oduzeli. Kad su mu oduzeli ta 3-4 jutra. Što je, recimo, fascinantno. Pritom, znači, apsolutno pričaš o čoveku koji nije trgovo, koji nije, nego isključivo radio. Da, nikakve špekulacije. Ništa, da. Znači, tako da, meni je to fascinantno, recimo, bilo. Isto mi je fascinantno šta se dešava posle tog Drugog svjetskog rata. Znači, on nije hteo da uđe u zadrugu, naravno da je trpio represiju zbog toga, da su mu čistili tavan, da su ostajali bez hrane za njih. U tom momentu koliko ima dece, recimo 50. godine? Pa tu već da uveliko ima 7 dece, jer svi su oni rođeni od te neke 31. do 42. Da. 7 dece, s tim znači da u to vreme tih nekih obaveza su ostali bez hrane, da je to priču, znaš i ti tu priču. Da, samo ti priča, ja znam. Da je išao tipa nešto tamo da ore, pa je tu neki čovek kad je kao ajde Mile da sedne, on bio je mali, ajde Mile sednemo da jedemo, njega sramota da sedne pošto nema šta da jede. Nije poneo ništa u torbi. Da, i onda pošto naravno to znao, zato ga je i vodio, pa aj kao znaš ajde da podelimo, pa mu dao leba, vidi, znači da se oduševio sa lebom, došao kući, kaže mama, ja jeo leba. Eto kako je vreme bilo, da. Isto tako u tom nekom periodu, naravno su orali konjima, jel kako je to bilo, pa je moj deda, znači je išao tamo na taj Vojnović, što je neki 5-7 km daleko, ide kao da radi. A moj otac kao Mile će mu doneti ručak. I mama ga pošalje da kaže tati da nema šta da mu pošalje da ruča. Prošeta ipak, I on tako, ide, tu naišao na neku rođaku, pa ona čuva bostan. Malo zaigrali kad god je on došao, verovatno popodne, i da kaže, mama je poručila da nema šta da se jede. Pa di si ti dosta? Pa kaj ja sam malo igrao s Mirom tamo na bostanu. Kaže, što nisi donao makar jednu lubenicu? Pa nisam se setio. To je to, naravno da je deda moje završio i u zatvoru i svega je tu bilo za sve to. Da bi te neke, uslovno rečeno, kad je to prošlo, vrlo brzo skupili ovu kuću koja je bila totalna ruina. Ovu kuću gde smo sad. I tu smo, znači, sad, tu je pravio posle 70. Tu 69. 70. Čekaj, puno si ih preskočio. Ako možeš da mi kažeš, recimo 50. godine neki presek, znači tada znamo urađena je prva i druga agrarna reforma, njega prva nije kačila, druga ga je kačila, uzeli su mu 4 jutra zemlje. Da li on u tom momentu
iz nekih priča imao već neke, na primjer 3-4 konja, pošto mu nije bio u zadruži, nisu mu uzeli, da li je imao neke stoke ili je samo bavio se ratarstvom, jer onda više nije bilo mogućnosti da je tako napola zemlje, tu su već promenili uslovi. Da, nije tu imao, znači Švaba nije bilo već. Pa vidi, tipa pred ono, imao je par konja, to što je imao to gradilo, što mu je trebalo, ali je držao dosta svinja u ritu. I to ga je vrlo često, ne vrlo često, nego ga je to vadilo, on je ono išao sve unutra, sve napolje, tipa istera svinje do rani, sve proda, da bi kupio neko jutro zemlje. Ponovo su oni počeli da kupuju tu, znači kupuje tu neku kuću i tu je on na tetku kupio par jutara zemlje, što se naravno nije smelo, ali je... Da, ali nije moglo na njegovo ime, da, kad je čovjek već bio zaradio, šta će, nije moglo da ulaže u banku. Tako da, ne znam, vidi, o tom periodu vrlo malo znam, osim tih nekih, kažem ti, sitnih detalja, da nisu uspeli da ništa veliko tu promenu. Dobro, i nabolje kreće? Pa neke, znači, od nekih 60 neke, znači 67. mislim da je tata polago, znači recimo 68. da je kupio traktor, znači pričamo o tom 533 šta je bio već, to je bio prvi, tu kreće to nešto nabolje. Znači da imaš to ono tipa oranje, konji se polako povlače, pa malo radiš usluge, pa malo uzoreš, pa znači to isto tako pričaš o čoveku koji je bio izuzetno vredan, znači koji je radio ono što mi sad u principu niti zamišljamo, niti možemo raditi. Znači to ti je ono... I izuzetno štedljiv. Pa to posebno, da, on je hteo da kupi auto jer je to bio više trošak nego zarada za njega. Tako da, mada je recimo položio za auto i dobio dozvolu za traktor. Imao je dozvolu, ali nije hteo da ga kupi jer mu je to bilo skupo, znači, bez obzira što kasnije se ispostavilo da ti trebaju delovi za kombaj da ideš ovo, ali okej, već je to bila neka druga priča. I već se lepše živi, jel' tako? Da, znači od te neke, da kažem, 70. kreće nabolje i njemu i lakše je, ali znači nešto stoke, on je presto tu da tera svinja u rit, presto je, povadili smo tu negde, nije povadio, kasnije povadio vinograd, to voće, ali kupuje te mašine, znači koje su od sejalica pa nadalje, to su sve bile neke mašine s kojima se moglo nešto zaraditi. Od stoke drži krave kući, muzare, svinje je prebacio kući na tov? Da, svinje je prebacio na tov, te neke tipa 80. je 78. pravio novu štalu, tu negde je pravio taj neki svinjac za 100 komada. I šta je sad tu zanimljivo u tom svincu koji je mogao recimo 100 komada da ima, držao je godinu ili dve svinje. Što bi rekao da se verovatno ni tad nije isplatilo držati svinje, jel? Već onda? Pa već onda je, sad zašto se isplatilo tad? Zašto je to u tom momentu bilo dobro? Kad je kupao prvi kombaj, taj 132, znači pričamo o novom kombaju, to je bio onaj džakaraš sa presom. Koje godine? 84. Tad je prodao tipa, imao je 123-40 komada svinja, prodao je 20-30 da dorani ovi 100-tinak i recimo da je imao tipa 70% para za taj kombaj. Sad oko 1000 svinja treba za kombaj. Sad je to fascinantno, ali isto tako interesantno da on posle više, mislim, imao je naravno uvek imao svinja 20-30, ali nikad neki tako velik broj. Znači verovatno više nije bilo svrhe da drži toliki broj svinja jer se verovatno nije moglo isplatiti, ali sad ili on nije natrefio sezonu ili godinu ili šta god, uglavnom ne, ali ono tipa 2-3 krmače i to je to. U principu se... Od goveda? Od goveda 4-5 krava, muzara. Nije više držao?
Pa 5, 6, uglavnom to je bilo 4, 5, 6 maksimum. Bikove nije držao? Bikove je držao u smislu to što oteli, to je dovija, da. I kako bi rekli, šta je tu njemu bilo, znači glavni izvor prihoda ipak bilo ratarstvo plus i usluge. Usluge u principu, to je usluge su vredele. Znači taj novac koji si zaradio od toga je vredeo. Pritom naravno da je štedeo svaki dinar i sve ulagao u tu neku mehanizaciju u to vreme. Znači posle 91. Ne 91. Pobrko sam ti ove godine. 78. je kupio kombaj. Dobro, taj Džakaroš. Da, 84. je kupio 142. Aha, to je već bio napredak. To je već bio, da, napredak. Tu je onda batalio sve što je bilo vezano za vinograd, za voće, šljive, tu se malo smanjila i ta stoka, pošto nije mogao da stigne jedno i drugo. I onda se baš ratarstvo i usluge, to je bilo malo 100%. Da, baziran znači na ratarstvo, tu je recimo da je radio tih nekih 30-ak, ajde kažem oko 30-ak jutara zemlje. To je znači oko 18 hektara zemlje, pošto većina mojih gledalaca ne zna ovim našim merama. I to malo stoke i znači ulagao je, kupovao nove mašine, znači tu je kupio sve nove mašine, znači 80. 81. valjda 578, tu odmah valjda te 81. i neku i berač, prikolice, to što ide redom, znači menjao mašinu za sejanje i tako dalje, nebitno. 87. smo uzeli onaj 577 s duplom vučom, 91. drugi kombaj, to smo držali ta 2-3 sezone, 94. smo prodali taj stari. Šta je sad recimo meni tu zanimljivo, da smo mi te 90. lako preživjeli, jer smo realno imali sve nove mašine. Da, vi ste jedni od rijetkih koji su se dobro snašli u tom periodu, mnogi su ljudi bili u ogromnim problemima. Znači sve nove mašine i ja sam 92. to počeo da radim, odnosno sa njim uz njega, odnosno počeo sam ozbiljno. Sve nove mašine, dosta usluga smo radili. Usluge su vredele, znači vredeo ti je svaki taj dinar koji si zaradio. Sad mi reci još, što se tiče tih usluga, ja se sjećam kako je to funkcionisalo, to se većinom išlo preko zadruge, jel tako? Da, mislim, nije bilo toliko ove privatno naplate sam ili je bilo, da li je tu bilo dužnika koji nikad nisu platili i to? Malo. Malo, jel? Bilo je, pa isto kao i sad imaš, i sad neko ti nešto ne plati, ali Da, ali sad ima mnogo manje mušterija, a procentovno mnogo više nepoštenih. Dobro, da, ali to si da, imao si preko zadruge, oni ti obračunaju dug, šta, uslugu kombaja, ti si plaćao neku kako ga porez zadruzi, porez na tu uslugu, već kako je bilo. Ali si imao zato sigurnu naplatu, jer si imao samo jedno mjesto gdje se roba iznosila, znači iznosila se u zadrugu. Da, nisi imao izbora nekog. Otprilike on tu za neku žetvu pšenice je imao vrednost, koliko si mogu da uradiš, vidi sa tim kombajem mogu da uradiš 200 jutara žita, znači otprilike je mogao da dovuče u vrednosti do 2 jutra zemlje. A to smo preskočili, znači radilo se samo pšenica i suncokret? Samo pšenica i suncokret, mi smo radili, da. To nešto je radio, znam, deka mi je pričao deteline vršit, pa i to su vrlo malo bilo, a kukuruz se uglavnom je tako brao? Mi smo brali, da, mi nismo radili kukuruz kombajom. Ni usluge nije radio kombaj? Ne. Ni zadruzi? Ne. Ni kombinatu, ono kad su oni radili 91. Znači ja sam kupio adapter za kukuruz te neke 2000 tipa 5.
znači, to smo ga izremontovali, radili godinu, dve i batalio sam ga onda. Onda sam ja kupio taj kombajn od tebe. Da. Mislim, sporo je bilo jer tu je već bila neka veća količina i bilo mi je sporo da radim sa tim kombajom i bilo je jasno da više brati nećeš, jel, sve što imaš radit ćeš. Tako da smo, pričamo znači samo o pšenici, kukuruzu, naravno ječam to što smo par puta si imao ono da su radio 5-7 jutara deteline, tipa jedne godine su radio 15 semenske. Radili smo nešto i moje, mislim, za moju smo detelinu ostavljali za seme, nije bilo loše kad je dobro, jel, kad rodi, kad ima koji, kad nisi uspeo da je uhvatiš kao neki prinos, jel. I to, 90-te, ne znam šta bi ti rekao, vidi. Ali ipak znači mnogo lakše ste po tvom mišljenju prošli nego većina poljoprivrednika u našem kraju. Da, lako. Mnogo spremniji je bio deka, tako da kažem. Lako smo, da, prošli jer ja sam imao volju, on je znao. A i navikao je na štednju i znao je. Pa imao je tu neku procenu, recimo da si tad imao taj povrat, prvi povrat zemlje, tipa da za, ne znam, 2 vagona kuruza kupiš jutro. Imao si kad si kupovao za 8-9 tona jutro zemlje. Recimo, za njega je to bilo jeftino, ja sam znači tad realno ušao u tu priču, meni je bilo sve jedno. Ništa sam ti nastavi. Tako da, on je tu prepoznao taj neki moment da se kupi, da je u principu zemlja jeftina. I sve što smo zaradili tad, znači, ništa nismo kupili osim realno samo zemlju. I tad je i kupljeno gro te neke zemlje, ajde kažem, možda nekih 70-80 jutara do te neke 2000, kako da kažem. U tom nekom periodu, tih znači 90. Ti si tu u to vreme kao, kako da kažem, partner, radnik, gazda, kom si ti tu? Ja sam sve radio. Ti si tu sve bio. Znači, pa malo kad sam ušao u poslu, šta ja znam, godinu, 2, 3, onda smo već tu nešto zajedno donosili neke odluke. Šta da kažem, 92. sam imao 20 godina, šta me zanimalo da imam. Ali da kažem, eto, posle godinu, 2, da kažem da smo nešto zajedno donosili neke odluke. Naravno sam, radio. U tom momentu video si ipak neku budućnost u poljoprivredi. Mislio si da to proizvodnja hrane da nema alternativu, ali tako? Pričaš o toj, kad sam ja trebao se odlučim, znači od toj nekoj 90. do 92. Znači, ajde kažem, sam bio u vojsci 91. 92. Pretpostavljam, već sam tu 91. bio načisto, ali ajde. Bi ne bi neki fakultet. Već pričaš o tome da, naravno, trebao sam biti veterinar, jel? Dobro. Ali, pričaš o tome da naš lokalni veterinar ovde vidi se zlopat s nekom platom, bednom, malom, vidi ti to zaradiš za jedan dan. Na tim nekim uslugama, na tim nekim poslovima si to mogo da zaradiš. Naravno, ti bi nije bilo zanimljivo što bi radio. Mislim, da li će se to ikad, nama je to bilo daleko, pa bolje mi radimo ovo, nego da idem 5-6 godina, završit ću, neću. Naravno me jako sramota bilo da idem, a da ne završim. I onda vojska 92. rekao, tek onda si još bio sigurniji da je to budućnost. Zašto? Pa vidi, mi smo tad u to vreme imali 4-5 milijardi stanovnika. Tih krajem 80-ih si imao one koncerte što su držali oni engleski rockeri za gladne u Africi i tako dalje. Imaš procene da stanovništvo rapidno raste. Vidi, proizvodnja hrane može biti ozbiljna, može samo da bude dobro. Ne može da bude loš. Kako može da bude loše? Tražit će se više, već nedostaje na 4-5 milijarde, na 7-8, znači vidi. Da, već imamo milijardu gladni. Da. Znači, bit će suvo zlato.
Kad ono? Sad kad smo mi shvatili da smo pogrešili, pa kad smo izašli iz te neke, iz tih ratova, bombardovanja, represije, 2000-te, 2000 neke, pa to već shvataš, vidi, naravno ne može biti bolje od 90-te, ne može biti bolje 2001. druge, čekaš par godina da bude, da se nešto promeni na bolje, pa već vidiš da tu nešto nije kako treba. Da, vidimo tu globalizaciju. Da, šta to nije u redu, znaš, Potpuno smo imali drugu sliku šta će se dešavati kad se otvorimo prema svijetu. Kad se otvorimo prema svijetu, da, imali smo drugu ideju, pa privatizacije, pa će svima nama biti bolje, pa će biti, ništa se naravno nije ostvarilo. Još gore. Ne znam ni sam šta bi ti rekao sa to, mislim to ti treba cela emisija za tu priču. Jasno, da, nego čisto ukratko ono, mislim, eto i tvoja neka očekivanja i posle, kako si video već posle 2-3 godine. Da, vidi, malo se tu onako trzneš, razočaraš, vidi, ne razočaraš, vidite, daj da pričam sad od 2000 tipa 5. Recimo neke 2005. smo tipa radili, ne znam, 200-250 jutara i vidim da je besmisleno raditi ratarstvo. Jer stalno, znači, ja kad sam počeo da radim 90-te, 92. zamislio sam vidjeti kad dupliram da ću ja biti sad baja, gazda. Ne mislim gazda u smislu gazda, ali ono, kao, to će biti sjajno. Pa si od 92. do, ne znam, 95. 6. 7. duplirao, pa malo je, pa si duplirao do 99. si još jednom duplirao površinu koju smo radili, pritom si znači kupovo, imao si veći udeo vlasništva nego zakupa. Da, zdravije je bilo to gazdinstvo, da. Da bi te negde, kajem ti, 2005. shvatio da ti tu ne možeš od toga živeti, jer to duplo je besmisleno, znači da je kraj. I onda je sad, izvini, i onda krećemo u novu fazu, tu se malo je, situacija se u neku ruku popravila, posebno sa mehanizacijom i tu svi se zalećemo u kupovinu onda mehanizacije, jer tako, zemlja je malo otišla gore. Da, ja sam 99. kupio Belarusa, 2002. novog Zetora i to već onako tu malo je bilo lepše, lakše, jel? Imaćeš tu i neke nove, tipa neku prikolicu i tako dalje, već te sitne mehanizacije, ali sam ja u tom nekom periodu zamislio da ću napraviti farmu, da pretvorim kukuruz u mleko. Aha, da imaš makar poluproizvod. Svinje nešto nisam baš ja voleo, više sam bio za goveda, pa ono, znaš, malo mleko i malo nekog tova. Naravno da imaš za neki poluproizvod, što je sasvim logično. Tako je. Pa počeo si da pričaš o tome, znači imaš dozvole za gradnju, trafo stanica, ono, da zakopaš prvi ašov, treba ti vidi neke basnoslovne pare. Naravno, malo me otac tad ubedio da dobro razmislim, bio sam se baš zagreo, da me je podržao, ušao bi u to i gadno bi se zajebao. Jer niti je bilo logično 90-ih, niti je bilo logično 2000-ih, niti je sad logično napraviti litru mleka od kile kuruza. Mi smo do juče i danas već realno u situaciji da je logičnije prodati kilu kukuruza nego napraviti litru mleka, što je potpuno nenormalno. Znači, nikakve veze s mozgom nema da napraviš dodatu vrednost na koju ćeš manje zaraditi. Ali tako je. Ali to ti je tako, vidi, zadnjih 25 godina sigurno, a mogu da kažem i onih teških 90. Znači, to je ono što sam ja rekao, gde prestaje logika, tu počinje Srbija. Ili poljoprivreda, svejedno i u svetu možda se kaže poljoprivreda. Pa poljoprivreda, da. I ne znam, onda sam batalio tu ideju i ne znam, kreće kupovina kombaja i to dalje i onda tu se znači okrećeš povećanju površina. Ali počinje zaduživanje, tako, pre toga nije bilo malo pa kupio sam, probao sam te 2004. neki kredit od 10-12.000 evra, da im kako to izgleda. I 2008. sam uzeo 50.000 za kupovinu kombaja, koji je tad otprilike mene koštao 130, bio je polovan, ono tipa godinu, dve star, ali
uzeli 50.000 evra kredita, vraćaš recimo plus 25-30% na to, 12% kamata godišnja otprilike, već kako je to bilo. Ali vidi, vratili smo ga relativno lako. Zašto? Pa ti godina smo imali nešto malo subvencija i vidi, ti sad uđeš u taj kredit i kažeš, vidi, imam 10.000 evra godišnje subvencije, to mi rata za kombajn. Vidi, okej, da ne rodi ništa, imam ratu za kombajn, preživeću na lebu i vodi, ali imam ratu za kombajn. Ili si oko te rate, već koliko je bilo, jel? Međutim, okej, prošlo je, to je sve prošlo ovako bezazleno i ti sad krećeš svaki sljedeći put sve lakše u neke kredite, sve se uredno vraća. Ali sve teže se vraća. Sve teže. Lakše uzimaš, a teže vratiš. Da, šta se dešava, 2012. imaš prvu onu katastrofu koju smo mi doživjeli, ljudi imaš i 2002. 2003. onu sušu, ali mi uopšte ne doživljavamo tako. 2012. prvi put da ništa nemaš. Da, onda smo baš... Da, vidi, niko od nas kao nemaš ništa. Kako možda nemaš ništa? Imaš 50 kila po jutru kukuruza. Ne možeš da nađeš, kaže moj pokojni drug Željko, kaže, došao nervozan. Šta je, jel? Kaže, on išao sam da uzmem uzorak. Kao da vidi vlagu. Prvo, dobro, i? Kaže on, pa nema uzorka. Kako nema uzorka? Nema, prvi put. Ne mogu da nađem. Ja bih te sad samo prekinuo, izvini Saša, pošto imam jednu tu sad zanimljivu temu koju si ti preskočio, a mene to jako zanima. Pošto smo zajedno tu bili nešto zainteresovani, 2008. godine kada je krenulo sa javnim licitacijama državne zemlje, ti i ja smo tu isto bili nešto zainteresovani, pa ako možeš tu da ispričaš šta se tu dešavalo i kako smo tu isto bili naivni, nismo znali šta se tu dešava i kakve tu već kreću trange, frange, petljarine, pa ako možeš da ispričaš nekako iz svog nekog ugla, čisto kakvu si tu školu naučio, kako da kažem. A vidi. Nastavljamo. Pa ta ideja o tim privatizacijama, gdje smo mi mislili da ćemo mi prvo kao poljoprivrednici biti ponuđeni od strane države da kupimo nešto zemlje. Da. Pa vidi, svako bi kupio nešto, na neke dugoročne kredite, na neko otplaćivanje, na nešto. Apsolutno smo se nadali da ćemo biti u mogućnosti da nešto kupimo, jel? Naravno, to se nije obistinilo. Zašto? Pa zato što je, recimo, aj sad da ne imenujemo, ali i možemo, jel? Agrounija koja je posjedovala oko 4000 hektara prodata za oko 4 miliona evra. To su realno smešne pare. Apsolutno. Mislim, besmisleno smešne pare, to je bilo manje od cene zakupa. To je možda moglo 10 seljaka da ih konzorci napravili. Pa vidi da je napravilo 110 seljaka, pa bismo sad imali makar 10 u našem selu ljudi koji imaju nekog vlasništva i smisleno bi se bavili čime god. Da li voćem, da li stočarstvom, da li ratarstvom, ali bi imali nekog vlasništva i mogli bi da se bave time. Od toga ništa nije bilo? Od toga naravno ništa. Isto taj jadan pokušaj, što kažeš, te 2008. kad smo pokušali napravimo taj konzorcijum da uzmemo neku veću količinu, pa uključujući čak i ove male što ste ono tipa 10 jutara ili tako nešto, ili mi koji bismo uzeli, ne znam, 50, 60, podelili na 10-15 ljudi. Naravno da smo izvisili jer su i u tom momentu, znači, su bile 3-4 puta veća cena izlicitirana zakupa nego što je bilo realno u selu. I koje smo mi sumnjali da je uopšte ikad i plaćeno? Sumnjali smo da je ikad i plaćeno, što se najvjerojatno ispostavljalo da su naše sumnje i bile na mestu, jer posle se to ispostavlja da
ako oni ne plate, onaj sljedeći ponuđač ide na, naravno to nikad niko nije imao mogućnost da utvrdi od nas. Da, nije ni istraživano, ni sudski, ni krivično. Niti smo mi znali da se to tako radi na kraju krajeva, mi smo ali bili samo mladi zanimljivo, od 2008. do 2011. od 20 najskupljih citiranih, ne znam da znaš, arendi, 19 je bilo iz opštine Inđije i Stara Pazova, jedna iz Bečeja. Pa eto, pa kako neće, vidi, znači, bilo je od 130.000 dinara u to vreme. Da, ti imaš da taj neki period, te neke, dolazimo do te 12 i te suše, gdje smo mi, kažem, ostali bez ičega, mislim, naročito o kukuruzu pričam. Licitacija, naravno nismo se, tad smo pokušavali nešto se dogovoriti, nismo se dogovorili. I išli smo na otvaranje tih ponuda, pošto sam ja nešto konkurisao isto. Vidi, tad prolazim na nekih 10-11 hektara nekog gadnog brega što niko nije hteo, naravno zato sam i prošao po nekoj ceni od 600 i nešto evra. Što je bilo suludo, poslije sam to relativno brzo i odustao posle 2-3 godine. Lako. Ali dobro. Dolazimo da su da je tad sve, jer u principu smo molili Boga da ne prođemo na licitaciji kad smo shvatili da neće biti nikakvog roda. Bar neki smo molili Boga da ne prođemo, cene idu tipo oko 1000 do 1100 eura po hektaru za iole kvalitetniju zemlju, a recimo te lošije zemlje kod nas, ti bregovi, od tipa 650, 700 i tako. Znači ludilo. Ludilo. Naravno da posle toga više nisam nikad ni išao na licitaciju. Imao sam valjda još jedan pokušaj, neki nešto da napišem, ali bez očekivanja i tako i bilo. Ali ajde, uzimala se ta zemlja po selu. 2010. smo uzeli ovaj John Deere 12. te priključne mašine i ajde, došli smo do te neke površine koja je sad opet skoro dupla od onoga, jel? Da. Stalno je duplo i ta neka moja ideja je bila da preko 500 jutara neću, pa kako god bilo, ako ne možemo da živimo od 500, vidi od koliko može. Da, onda više nema smisla. Mislim, koja je svrha svake 3, 4, 5 godina treba da radiš duplo više da bi bio na onoj prethodnoj zaradi. To se u principu ispostavlja kao i dobro i kao loše. Niti sam mogao doći do više. Došao sam u jednom momentu tu s nešto malo te neke sitne državne zemlje do 500, ustalio se na 450 jutara i to smo radili. Nas troje, znači 2 radnika i ja. Naravno da nismo imali baš previše posla za nas, ajde radili smo repu, pa jesen nam je bilo dosta komplikovano, dođe ti vađenje repe, bereš kukuruz, seješ žito i samo radi te neke jeseni nas je trebalo trojica, da kažem, tako da funkcionisalo je, mogu reći, ajde nisam ja bio neki lud za neke velike zarade i vidi, mogli smo lako da se menjamo, jel neko bolestan, neko fali, nekom treba mogli smo da funkcionišemo tako. Ali vidi kako plate idu, kako je cena rada išla gore, tako je nekako i cena naše zarade išla dole. Mislim, po jedinici površine. A možeš sad tu, ja tu imam neke, ne znam sad koliko pratiš taj moj kanal, ali sve nebitno je, uglavnom ja imam neku teoriju da je sad slučajno ili namerno, ali definitivno do 2012. je bio neki rast i napredak, jedne godine jako mali, jedne godine malo veći, ali je od 2012. se potrefilo da je krenulo definitivno pad. Jel se slažeš sa tim? Da, to je Da li zbog te prvo suše ili zbog ovog baksuza? Moguće je da se to poklopilo slučajno, ali tvoja teorija je apsolutno tačna, jer ja znam šta sam kupio od 2000-te, uslovno rečeno od otvaranja, do 2012. Znači pričamo o novom traktoru koji je tad bio za nas, Zetor bio pojam.
Kupio sam nov auto, kupio kombaj, ajde uslovno rečeno nov kombaj, nije baš bio nov, ali je bio vrhunska mašina. Nov kombaj, kupujem 10. traktor, 12. te mašine, znači pričamo o germinatoru, plugu, sejalici. Da bi neke, vidi, 16. uspeo da kupim polovan John Deere, mali John Deere polovan od 100 konja. Šta sam još kupio? Pa nisam od 10. te 12. do 16. nisam kupio realno ništa. I nisam od 16. do današnjeg dana nisam kupio ništa. Prošli smo na IPARD-u pre 2 godine. Da nisam prošao na IPARD-u ne bi ga kupio. Ali moramo reći da je 2016. bila zadnja godina kad su sve kulture bile dobre i solidne cene. 2016. je bila zadnja godina kad smo zaradili nešto na repi i zaradili nešto uopšte u poljoprivredi. Zato sam tad nešto i kupio, jel? Jasno. Ali hoću da kažem, vidi, pored ovoga što smo kupovali taj kombaj, to imao si naravno i kupovinu zemlje. Negde u tom periodu, od te neke 2017. sam kupio 70 jutara. I ove mašine recimo otplatio. Bez obzira. S tim znači da je gro toga kupovano do te neke 10. 11. 12. tu posustaješ. Znači tu do tad si kupovao po 2, 3, 4, 5 jutara godišnje, 6, 7, kako kad. Onda se ovde svodiš na jutro 2, da bi 16. nisi kupio zemlju, kupio traktor, 17. katastrofalna suša, 18. se nešto vadiš i tako dalje, da bi ti po te neke 18. do danas, pa mogu slobodno reći, kupio ništa, jer ono što sam kupio to sam i prodao i tako da sam egal. Znači, mogu da kažem da od te naše katastrofalne prve suše i te 12. Kad se menja ova politika, mi nešto napretka nema. Imaš taj napredak u posustajanju i onda... Ili u silu. Pa u silu imao si tu nešto, vidi, imao si neku zalihu. Ko ja? U silu sve? Imao si neku zalihu, neku silu, nešto si radio, ali nemaš normalnog napretka tad. Zašto? Šta ja sad znam zašto, vidi, da li to sad možemo da poklopimo s politikom ili ne, ali možda. A i u celom svijetu je problem, tako da... Da, ali vidi, nama tad padaju one subvencije pa vidi, ja se sećam, ja sam konkurisao iz ovog John Deere-a 10. i prošao na tom konkursu, gde ti je vraćeno, ne znam, tipa 20%, ili koliko već tad, nebitno. Recimo imaš te neke subvencije koje su bile jasne, imaš jedan jasan konkurs u kome si tačno znao, znači, šta koliko nosi bodova i koliko ti imaš bodova. Znači, uopšte nisi morao da misliš da li ćeš proći, nećeš proći, znao si, recimo, da li možeš da skupiš tipa preko pola, jel već koliko, i ako si u vrhu, ok, kažeš, vidi, ja mogu da pokušam da konkurišem, proći ću, ili se nadam da ću proći. Danas imaš konkurs na kome konkurišeš i obaveste te da nisi prošao. Mislim, ajde sad konkretno u ovom slučaju, ne mislim o ovom, ako znaš, da ne imenujemo, znači, žena koja je prvo ispod 40, završenom poljoprivrednim fakultetom, tako dalje, vidi, tipa, prolazi konkurse, laganica, obaveste je da nije prošla na konkursu, da bi ona posle nekog vremena uložila žalbu, pitala je prvo da saznamo zašto nisi prošla na konkurs. Pa nemaš, nije ti prošlo, ne znam, nije ovo, izgubili, zagubili, uloži žalbu, ok, prošla je na konkursu. Naravno, vidi, penje se na prvo mesto, ali je u tom slučaju obaveštavaju da je prošla na konkurs, ali pošto su pare potrošene, više ne mogu da je totalna besmislica, znači, njihova je greška, nije njena greška. Tako da li je smisleno ići na konkurse? Da li je smisleno ići na konkurse u kojima ti traže tamo
procenat da bi prošao, da li je smisleno pokušavati da, mislim to ti ljudi koji nisu u ovoj priči zamišljaju da oni nama vrate 50% od mašina i od traktora. Prvo to svi znaju da ti ne vrate 50%, vrate ti 50% ako mašina košta 5.000 evra, vrate 2.500 ili ono maksimum neki koji je bio. Ali ti svakako ne mogu vratiti 50% od ovog traktora. Ne možeš uopšte. Ovaj traktor prelazi konjažu, ne možeš da konkuriš uopšte. Prvo ne možeš da konkuriš. Za kombajne također nema povrata. Nikad nije ni bilo. Znači, apsolutno to što si ti kupio ovaj traktor na kredit i sad vraćaš taj kredit, nije ti država vratila ništa. Nijedan dinar, tako je. I to što smo mi kupili skupe traktor, kupili smo od naših para, a ne od državnih para. Ako je neko kupio skup traktor i prošao na nekom povratu, to je IPARD. A to su evropske pare, to nema veze s našom državom. Tu naša država ima 5%, 2% nekog učešća u tom. Pa više ometaju tu. Više u principu ometaju, da. Recimo i to, ne znam sad koliko je to interesantno, ali recimo taj IPARD je zanimljiv bio. Kad su nam predstavljali IPARD kad je počinjao pa nam predstavljali IPARD u Inđiji u opštini, smo bili na skupu i sad ova nam predstavi kako će to biti ovako fino, zanimljivo zvuči. I onda imaš onog jednog poljoprivrednog analitičara koji izlazi posle svega toga i kaže, ljudi vidite ovako, to nije za vas. To je jako teško ispuniti te uslove, mi nismo na tom nivou, mi ne možemo to da ispunjavamo. Samo ćete se ukopati, odbit će vas, morat ćete da platite, da vratite ovo ono. Vidi, iz sale, to je bila sala tog kulturnog centra, znaš, tipa nas 150, nebitno, svi izlazimo pokunjeni, vidi, niko nema ideju da konkuriš sljedeći 5 godina. Isplašeni ljudi. Isplašeni i niko nije ne konkurisao. Odnosno, jako malo je nas na ovom podržavsku konkurisalo za IPARD fondove, dok jednog momenta nismo shvatili da to možda baš i nije tako. I kada si video, Saša, da tu ne ide najbolje taj klasično ratarstvo, znači prvo se odustaje od repe, ostaje se pri suncokretu, kukuruzima i pšenici i ti tu dolaziš do nekih novih ideja, isprobavaš neke druge kulture. Sad tu konkretno mislim na mak i šta si još probao, to je jako bitno da kažemo ljudima da si ti pokušao znači neke promjene da napraviš, dok ja recimo nisam, pa ako možeš ti još to da ispričaš. Pa da, imali smo to, realno, konačno sam dospeo do neke površine repe, a više nisam mogu da dospem do nekog ozbiljnog prinosa. Znači, ta neka 16. je bila posljednja zarada i na repi, prilike i na svemu. Znači, u tih 10 godina preseka, 18. sam prestao da radim repu, i u zadnjih 10 godina 16. je bila jedina godina sa zaradom na repi. Kažem zaradu na repi, to smatram da zaradiš nešto više od pšenice i kukuruza, jer više radiš na njoj. Da jebeš zaradu 300 € po hektaru, da. Više košta, više radiš na njoj, imaš posljedice za sljedeću godinu. Za uvijek imaš posljedice. Tako da moraš da, smatram da na repi moraš da zaradiš duplo više nego na kukuruzu. Ili oko duplo više, znači nebitno, ali da je značajno više. Pošto nije bilo nekih prinosa više na repi, naravno kreću te neke bolesti, nove, truleži, cene su nikakve. Znači, batali 10 godina radiš za jednu. Batalim repu 18. počeli smo, već uporedo sam tad počeo par puta da probamo neki pasulj smo radili. Pa onda smo par jutara pasulja, ajde da vidimo kako će ići. Pa daj, koji kaže žuti, zeleni, kako ga već ko zove. Ajmo zeleni pasulj, napravimo mi neku tu prvu, drugu godinu, onako neki solidan i rod i to lepo to izgledalo. Malo se i naučimo. Kaže, vidi, da ima šareni tež, ko jede zeleni tež?
pasulj. Kaže, kome to? Pa to, kaže, niko ne kupuje. Šareni, kaže, šareni svi jedu. A zeleni to sjede tu, ne znam, tipa, ono, znaš, malo u Vojvodini, ne znam, u Donjem Sremu. Ajde, mi sljedeće godine šareni. Opet, znaš, neku površinu. I sad kad peši 7-8 jutara, nije to bila neka velika površina, ali ajde. Kupili za ovo s Neđom, onu bubnjaru da trese, da lupamo, da pravili neke... To inače imate u mojim video snimcima kod doktor Šaleta i majstor Konka smo s tom bubnjarom vršili pasulj. Ajde, probamo ovo, probamo ono. Kaže, vidi šareni, po svi imaju šareni, što niste radili zeleni? Ja zeleni, ja. Aj, dobro. Znači sad probat ćemo i onda sam tu otprilike zadnju godinu kad sam radio pasulj završio da sam nosio nekom tipu u Temerin koji je to nosio po pijacama, platio mi tako 100 po 100 kila, kad mu odnesem plati mi oni i na kraju sam dobio toalet papir, vlažne maramice, naturalna razmjena. Sapune, znači ono kao vidi, nema više, ne ide pasulj. Gotovo. Zašto? Pa ne ide zašto? Zato što ti je pasulj koji mi proizvedemo ovdje, vidi, ne izgleda tako lepo kao onaj uvozni. Onaj krupan, pa jednak, pa ovo ti je, vidi, malo sitniji, malo lošiji, nije tako zelen, nije tako šaren, vidi, ne možeš da ga proizvedeš ovdje. Aj, batalili smo pasulj, pa smo onda pokušali u taj mak. Prve godine, aj kopaj ga, nismo ni znali da li se prska, ne prska, šta je kopaj. Jer imao sam jaki 300 kila po jutru, što je otprilike bilo malo lošije nego na pšenici. Ali dobro, ajde, malo smo neko stekli iskustvo, krenulo je. Pa vidi, jednu godinu, dve od ovih 7-8 smo imali ekstra uspešno. Znači da je bio dobar prinos, pa pričamo dobrih 1000 kila po jutru i da je bilo solidna cena, tipa ono 2,5 već koliko je bilo, da si imao onako ekstra zaradu. Ovo ti se svede ili izmrzne ili lošije rodi, jedne godine da uhvati pljusak u cvetanju, imaš lep makal, prazne čaure, onda ti ne nikne, onda izmrzne, onda ga preseješ pa ne bude sjajan. Tako da nije ni to neka stabilna proizvodnja. Pokušavali smo nađemo neko seme iz Češka, Česi bili kao ozbiljni proizvođači maka. Pa ćemo od njih uzeti neko seme, naravno da ne možeš ti da odiš tamo da kupiš, to se podrazumeva, nisu oni ovdje, jel? Pa smo onda neku njihovu merkantilu kupovali pa da uhvatimo kao ono, pošto to sortno seme nije hibridno, možeš. Ok, vidi, ima nekog smisla, ali nema neke ozbiljne sigurnosti u tome. Da kažeš sad, vidi, preorijentisat ću se na mak i radit ću 100 jutara maka i to će mi biti umjesto 100 jutara repe ili će mi biti bolje nek sve ovo. Nema neke sigurnosti u tome da možeš da kažeš, vidi, to je sad sjajan posao. Ne znam ni šta je drugo neki sjajan posao, znači, baš zato što ti kažem, sva su ta neka ad hoc rješenja, nemaš strategiju, nemaš ideju. Okej, ajde radimo nešto, moramo znati šta mi ovdje radimo. Jesmo mi za jabuke ili smo mi ovdje za mak? Imaš, ne, ovdje ne rade, ovdje ne ide beli luk. Beli luk zahteva, tu taj tip zemljišta zahteva ovo. I šta da radimo? Da donosimo saksije, da sadimo borovnice ovdje, jer nam zemlja ne odgovara. Nije kisela. Okej, hoćemo to da radimo. Pa vidi. Nećemo, nema logike. Pa nećemo, nema logike. Tako smo propastili ovu malinu. Malinu smo propastili. Mi iz Vojvodine smo propastili ljudima posao. Mi smo iz Vojvodine propastili njima posao. Mi možemo to da proizvedemo mnogo više, samo to je drugi kvalitet, manja cena. To je drugi kvalitet i to je to, vidi. Totalno besmisleno bilo pokušati raditi malinu ovdje. Ali pokušalo se. I vidi. I sad nemaju ni oni ni mi. Tako je. Zato imamo tu regionalizaciju, zato imamo tu strategiju. Zato je cijela ideja da znamo ko šta radi u tom poslu. Ne možemo
držati ovdje ovce. Ovce idu na pašnjak, ne idu u jasen, ne idu u štalu. Čujem nešto, kura mi šuška ovdje. Kako klima. Znači, uglavnom, ni tu nema budućnosti i otprilike... Pa vidi, borit ćemo se dok možemo ovako. Znači, ostaje nam, eto, da probamo da sačuvamo to što smo nasledili, da prosledimo dalje, da ostavimo našoj deci ako možemo, kako god vidi, ja nemam neki problem i da se mnogo toga čega odrekneš u životu, ne vidim onda neki, kako da kažem, totalno je viđenje naše stanovništvo, ne kažem građanstvo, vidi poljoprivredu kao nešto što gledaju na televiziji u seriji Selo gori, a baba se češlja, Moj rođak sa sela, što im neko prikaže tamo neku priču, što se sećaju kad su išli kod babe i dede, pa ne znam, imali 3 kokoške, 2 ovce. To nije poljoprivreda. Naročito nije poljoprivreda prosperitetna i profitabilna poljoprivreda. Znači, ako mi ne možemo da napravimo neku zaradu iz prosečnog prinosa, šta ćemo za one tipove zemljišta koji imaju ispod prosečnog prinosa? Šta će oni raditi? Ne znam, ja ne mogu zamisliti u kakvoj situaciji ti ljudi. Kad mi ne možemo da opstanemo, to mora da je katastrofa. Mislim, ne shvatam ni suštinu toga kad me pitaju voziš traktor u 100.000 €. Pa vidi, mislim, uopšte nije ovo neka sad tema, zato možda i jeste, ali šta znači vozim traktor u 100.000 €? Pa to ti je sredstvo za rad. Vidi, država subvencionisala kupovinu taksi vozila, da bi se građani vozili u kvalitetnijim, sigurnijim taksi vozila. A ja nemam pravo na klimu u traktoru. Ja nemam pravo na kvalitetnije moje vozilo. Po čemu? To sad što onaj auto košta 20.000, moj traktor 100.000, to samo stvar toga šta je kome sredstvo za rad. Valjda i mi plaćamo neki porez, ne, rekao je predsjednik, mi ništa ne plaćamo, kaže, mi smo socijalna kategorija poljoprivredne penzije. A jeste, rekao nam je da smo socijalna kategorija. Ali zanimljivo je sad, još to ako možda iskomentarišeš sad, nevezano sad za ovu priču s Makom i svim ovim, ti svi što komentarišu voziš traktor od 100.000 €, nijedan od tih ne kaže predsjednikov kum, koji je do pre par godina pasao travu i nije imao ni radnog staža, ništa, ima kola od 750.000 €. To je sad druga tema. Kako ti likovi to ne primijete? To meni nije jasno. To je vrlo interesantno, zato što su se oni snašli. A ti ne smiješ da se snađeš? Vidi, mi smo uložili 100 godina rada, 100 godina života i 250 godina rada u ovo, da bi ti danas imao traktor, ne znam, od 100.000 €. Imaš, ne znam, toliko zemlje, imaš milion vrednosti evra kapitala u tvom gazdinstvu koje ti donese od 0 do 0,1 zarad. Znači imaš kapital na koji plaćaš porez na imovinu i koji ti ništa ne donosi. I neko ima u garaži u jednom ili 2 automobila ceo tvoj kapital. I to nikom nije problem. I to nije problem. To je baš zanimljivo kako to ne primećuju, ali vidi, oni su nedodirljivi. Oni, znači, su jedna druga kategorija, oni su nedodirljivi, oni se ne spominju. Tačno je to. To je kao ono... Da, a mi smo u njihovoj bari samo malo, kaži ti, ti dođi nazad u blato, tako je, a ove ne možu ništa, tako je. I ono, znaš, bili bi, imam utisak da su najsretniji da mi ličimo na one iz Selo gori, baba se češlja, i kad bi ličili na njih i kad bi bili, znaš, to takvi, oni bi kad, pa da, vidi, jadni poljoprivrednici, treba im dati penziju od 20.000 ili već kolika je. Ako taj isti te pita, pa kako ti nemaš koliko Holanđani, kako ti ne možeš da zaliješ? I onda je ljubomoran što ti imaš zalijen, što ti imaš traktor. Traktor nije luksuz. Nije luksuz. Drugo, pazi, koliko košta tvoj auto?
recimo se ide, 5, koliko košta? Pa tako, 8-9 Ajde, 5, između 5 i 10. Pa vidi koliko košta ovaj setvospremač. Isto koga auto. Da li je to sad uporedivo, znaš? Vidi da ti sad ideš na skupa putovanje, živi lepo, možda nije zaslužio, malo radi, i to ono kao, pa koliko radite? Da, radim sat vremena po jutru, ore mi sat ovo i sat ovo i sat ovo, onda provedem 5-8 sati po jutru godišnje, ok. A pripreme? A kako si kupio tu zemlju? A čekaj, a edukacije? Vidi, pripremaš mašine, pripremaš semena, nešto učiš, nešto spremaš, imaš neku papirologiju, imaš neko knjigovođu, imaš neki PDV. Šta ti sve nemaš da uradiš? Promeniš ulje sam, pa promeniš ovdje sam, menjam točkove sam, sve to radiš nešto sam. A to se ne računa? Otprilike onoliko koliko uložiš vremena u aktivan rad na njivi, toliko uložiš vremena i u pripreme. I više? Vidi, u pripreme, vidi, fizičke pripreme, znači to ti je ono od menjanja točkova, menjanja leževa, tih sitnih što ti možeš, bez onih drugih administrativnih nekih obaveza, otiđi u banku, otiđi u knjigovođe, bez toga. Postavljam u posebnu kategoriju. Znači, prilike koliko te košta, koliko vremena provedeš ovdje, toliko vremena provedeš tamo. Prilike tu negdje. Znaš da sam ja 2018. godine računao da sam 17 dana proveo u obilasku njiva i merenju vlaga i to. Pa zato vidi, ja više... A to ti niko ne računa? Ja više pređem kilometara sa mojim službenim vozilom kojim obilazim njive, nego sa ovim. Znači vidi, to je razlika tipa jedno 30-40%. To niko ne vidi. To su oni poslovi koji se ne vide. Pa to se ne vidi, da, znači vidi, pazi, kad smo radili rep smo, recimo, ja sam dospeo do nivoa prskom 10 puta. 10 puta si otišao da vidiš njiv. 10 puta si otišao da oprskaš i 10 puta si otišao da vidiš šta si uradio. Je uspelo, da. Znači ti za jedno prskanje moraš otići minimum 3 puta. Moraš još otići jednom u kontrolu, prskaću, neću prskati. Moraš otići neke dodatne obilaske. Znači, realno, na repu ti si otišao, pa vidi, između 40 i 50 puta godišnje na jednu njivu da obiđeš da vidiš šta si radio. Moraš otići da vidiš šta si radio. Moraš otići da vidiš da li ćeš raditi danas, ćeš raditi sutra, ćeš raditi danas, ima pipe, nema pipe, ima crkospore, nema crkospore. Što kažeš, vidi, da li to neko vidi? Da neko uopšte ima predstavu da treba da odeš na jednu parcelu, znači 40 puta tokom vegetacije, a da pritom to sve radiš mašinski. To nije jabuka. Evo Lane, 24 dana Mika, Zdravko i ja trovali miševe. Ti si dobro platio, ali tek to još gore, šta je tek to? Ti si doveo gomilu ljudi da to truju, da. Ne vide to ljudi, jako je teško objasniti poljoprivredu. Poljoprivredi ko nije, on ne može što da razume. To je, nije poljoprivreda nikakva mudrost, ali ne može ljudi, ne mogu koji ne žive taj život, ne mogu to da shvate. Mislim, to je moj neki zaključak. Pa zato što imali smo mi tu pokušaja da nam objasne kako se radi poljoprivreda, pa znamo kako su završili. Da, svi su propali, da. I to su mi neshvatljivi ti ljudi koji zarade neki novac u nekom poslu i onda dođu ovde da se bave voćarstvom, ratarstvom. Da, mislim da smo mi budale, da mi ne znamo to da radimo. I da mi to ne znamo jer je to jako profitabilno, ali smo mi glupi i ne znamo to da iskoristimo. I koliko imaš slučajeva koji su ti, ovaj poslednji što izdu zemlju u zakup, više ne radi. I oni tamo plastenici što je vetar odmah. To su primjeri da sjajni. Tih ljudi van poljoprivrede koji su rešili da ulože, i to su ti kažeš ozbiljne kapitale. Ozbiljne kapitale. A interesuje me tvoje mišljenje o ovim opšte merama vlade što oni kao po meni lažno forsiraju neko spas stočarstva, pa me zanima tu da kažeš nešto šta ti misliš o tome,
Da ljudi shvate kome je to namenjene te pare i zbog koga se to radi, ako možeš to malo da... Ja bi to mogu u jednoj rečenici da ti kažem, kao moju čuvenu izreku, ali dobro. U jednoj rečenici mogu da kažem sve što je država forsirala, finansirala i gurala je posle 5 godina propalo. Znači, imaju ideju, sprovode godinu, 2, 3 i onda napuste taj program, ostave ljude nedorečene, bez tržišta, to su ti ovi sa voćari koji su uložili ogromne pare, naravno imali su povrata od ovog i onog, ali su svakako uložili puno svojih para i ostali bez tržišta. Vidi, ako ja znam da je Rusija dizala tipa 30.000 hektara jabuka u južnim delovima, nemoj mi reći da naša ministarstva o trgovini i poljoprivredi to nisu znali. Što nisu tražili nova tržišta za to što su gurali. Da, ali ne mogu oni da traže, prvo oni se ne razumu, a drugo, oni stalno po inerciji rade, nemaju planu napred i ništa ne može da predvide. Ili neće? Ne žele. Apsolutno ne žele. To ti je ona priča, otišli smo u Tursku, napravili ugovor o slobodnoj trgovini. Mi njima nudimo suncokretovo ulje, jagnjetinu i junetinu. Suncokretovo ulje, Turci su bili tipa drugi, treći proizvođači u svijetu suncokretovog ulja. Šta ćemo im prodati, kad imaju dovoljno. Drugo, koju ćemo im jagnjetinu prodati kad je mi nemamo i koju ćemo im junetinu ponuditi kad je mi nemamo i mi uvozimo. Ali za uzvrat taj ugovor sa Turskom je napravljen tako da mi njima 3 proizvode u slobodnoj trgovini, oni nama 33. Znači od krastavca, lešnika, paradajza, vidi ne znam šta sve ne, oni nama. Ko je tu bolje prošlo? Mi njima ne možemo prodamo ništa, oni nama mogu sve. To i sada prodaju traktore, maš mehanizaciju, sad su oni zauzeli tržište. Pa ti isti su, znači, posle 3 godine otišli u tamo one Ujedinjene Arapske Emirate, napravili isto to njima, znači, ulje, junetina i jagnjetina. Nikad im nismo prodali ništa. Ništa, da. Kinezi, posle 5 godina, Kinezima ista ta priča, samo dodaju svinjetinu. Koju svinjetinu? Mi nemamo ni za nas. A imao jedan sjajno predlog, ne znam da si pratio krajem 90-ih iz radikala, poslanik s Kosova, ne mogu sad sjetiti kako zove, on je predlagao da Turcima i Iraku izvozimo istu svinjetinu. Mislim, isto smo im izvelizli i ovog ostalo, koliko bi uzeli svinjetinu. To je koliko su ljudi koji su bili u odboru za poljoprivredu poznavali realno stanje u poljoprivredi. Tako da mislim i da ovo sad, mislim ajde se vratimo na 2002, 3, 4, koja je nebitno. Kaže ovako, mera koja kaže ukrupnjavanje gazdinstava, znači ukrupnjavanje površine, mera 3 hektar. Naravno, vidim, mi smo tad kupili 3 hektara, 25 recimo, i jedva nekako ostvarimo pravo da konkurišemo. Rekao, vidiš, fantastična priča, mera, sjajna, vidim, nema nikakve veze, nema što neću konkurisati ove godine, konkurisat ću sljedeće. Da, ti misliš to je mera koja mora da traje makar 10 godina da bi dala efekt. Ili smisl, naravno, samo te godine nikad više. Klasik. Tako su prošli ovi godinu, 2 sa voćem, tako su ti prošli ovi, oni, vidi, sve što su oni urali, nudili, se vrlo brzo završava. Mere kratkog daha, nikakvog smisla nisu dale, samo ljude uvuku u neke probleme. To ti je sad ovo stočarstvo, povrat, vraćamo stočarstva na nivo i tako dalje. Dali su prošle godine 100.000 po junici, 100 po kravi, tele, šta sve nisu, ne sjećam se više koje su mere bile. Fantazije, super. Reci mi, da li si izašla uredba za ovu godinu? Nemam pojma, ni ne pratim više ništa dok se ne reši ovo sve. Ja mogu da budem siguran da nije i da neće izaći. Ali možeš sad da mi kažeš ovako generalno, mislim meni i gledalcima, kako bi ti sad opisao tvoju situaciju trenutnu u poljoprivredi
Znači, čak možeš da napraviš, ako možeš neku kratku crtu i poređenje sa, nemam pojma, Deda Milovo situacijom 85. Deda Perinom 65. i to. Da ti kažem kako mi sad, u kom smo mi sad stanju? To, da. Ne mi, tvoje gazdinstvo. Moje gazdinstvo ti je sad u stanju, ovu godinu završimo i rešimo da li prekidamo sa ratarstvom, odnosno vraćamo se da radimo svoju zemlju bez zakupa, jer svaku moram svoju, ne moram tuđu, jel? I da neko od nas dvojice, jel, nađe posao firmi. To ti je sad trenutna ideja, ako preživimo ovu godinu, možda ćemo pokušati još jednu i tako. Znači, moji planovi se svode na jednu sezonu, da preživim sezonu. Znači, kao i ostali? Pa kao i ostali. A ja možeš samo da kažeš tu, znači ti u stvari ne vidiš budućnost nikakvu, a šta misliš, pošto ljudi, gledalci, moj kanal prate i veliki poljoprivrednici, i ovi mikro, i mali, i srednji, i ovi, kako kažem, mali, ne veruju da su veliki u problemu, ja pokušavam da im kažem da je minus puta hektar i još gori, neko što više, sve gore. Da li ti to možeš iz nekog svog ugla? Apsolutno da, vidi, ako ulog mene košta 100.000 dinara po jutru, bilo koje kulture na današnji dan, košta svakog. Ajde da kažeš onog super velikog što ima tipa 1000 hektara, ili one veće, njega košta koliko? 90. Šta je uštedeo? Dobio neki rabat možda ili nešto? Pa vidi, i to je vrlo diskutabilno šta je dobio od rabata. Uštedi na servisu za traktor, što jedan radnik pokriva 200 hektara umjesto 100 i tako ti fazoni. Realno ništa bolje nije nego nama. Ali je suština veliki, uglavnom imaju oslonac i podršku s druge strane, odnosno te velike se upumpava neki novac, inače ako se ne upumpava u njih, oni stagniraju. Ali ima još jedna stvar, to je bankarstvo. Vidi, ajde ti si bio u situaciji, ja sam u nekoj drugoj slično. Šta to znači? Pa banka obožava prezaduženog poljoprivrednika. Ne poljoprivrednika koji može lako da vrati, nego prezaduženog koji grca da bi vratio. Pa znači što je veći mu je dug, teže vraća, idealan, znači klijent za svaku banku. Znači, prezadužit će ga dotle i onda će jednog dana pa što si uzimo, nisi trebao, znaš, pa vidi, mi te nismo terali, jesi tražio, dali smo ti. To ti je to. A kako vidim budućnost, Da, vidi, sad što sam imam tu još 3 pitanja pa ćemo završiti. Uradili smo 4 hektara, eto vidite, lepo išao i posao i priča je jako interesantna. Da mi kažeš ovako, prvo, ima puno mi se javljaju mladi koji pitaju kako da počnu od nule poljoprivredu. Ja im kažem da je to skoro nemoguće, pa sad evo da ti kažeš šta ti misliš, mislim ukratko koliko možeš, pošto to ima veze sa budućnosti toga. To su ovi što imaju, to su ti lešnici, jabuke, trešnje, jagode, mleko i tako dalje, koze. To su ti što su gledali, da kažem, Uroša i Zaharija i te ideje s puževima i sad će oni da imaju od bedina 3 jutra pa će na to da podignu lešnik koji će da im donese zaradu i tako dalje. Da bi radili, da bi danas neko ušao u poljoprivredu, to može da bude, znači, neka proizvodnja tipa visoko profitabilno cveće, neki plastenik, da kaže da podigne na kredit, da napravi plastenik na toj površini, da čačka tamo 20 sati dnevno, da čupka travčice i da tako nešto zaradi. A da počinje od početka, ratarstvo je suludo, stočarstvo, vidi, dokazana propast, znači tu ne postoji tu ne postoji stočar koji napreduje, samo napreduje da
posla i više obaveza, sa sve manje profita. Ratarstvo ništa, neko veće povrtarstvo, diskutabilno, vidi tu ti trebaju mašine, sadilice, hladnjačice. Znači misliš da je to skoro utopija, nemoguće? Pa ja mislim da je to apsolutna utopija, ne skoro, nego mislim da je to totalna budalaština, znači promašaj veka da uložiš neko vreme od 10 godina, da grcaš neke kredite, da vraćaš da bi šta, radio ratarstvo i pravio sir od kozijeg mleka. Šta da radi? Ljudi se zaluđuju, a ja to želim da kažemo i još drugi ljudi da kažu. Ajde da kažemo ovako, znači mi smo u situaciji danas da smo na ivici da prodajemo našu zemlju i da napuštamo ovo. Vidi, ako uzmemo da je moj deda radio, moj tata, njegova žena, moja baba, ja 30 i nešto godina, nakupiš tu 250 godina lake ruke uloženog rada u ovo gazdinstvo. Znači, trenutno tu imaš tipa 150 jutara vlasništva, 250, 60, 70 jutara arende, nekoliko polovnih traktora, polovan kombaj koji, znači kombaj koji je star 15-16 godina, 17 kod mene. Šta ti tu imaš na 250 godina rada, na početni kapital koji je danas jajan? Ja nemam nov traktor, nemam nove mašine, ne kupujem zemlju, znači živim, pa mogu da živim iz plate, lakše bi mi bilo. Da, ali šta sam teo tu sad, da tu ljudi razumu, mi u suštini posjedujemo neke kapitale koji imaju vrednost, ali evo, kao što si ti rekao, to je zarađeno, ali vidi, ti nisi to najbolje rekao. To što su ostvarili tvoji preci, to je statistička greška. Takvi vrijedni ljudi, ne, ali pazi, mislim, nema tu, ja tebi ne laskam, nego takvi vrijedni i poštenim poslom zarađeni, to nema, to ne postoji. Jel ti realno sa 15-20 jutara zemlje 80. godine, to je bilo 30 jutara maksimalno na tetke Boga oca, i to nije moglo, sad što se napravi neka progresija nekih sumnjivih, mi moramo reći da u poljoprivredi postoji ogroman broj sumnjivih gazdinstava, nekih novopečenih bogataša, a ja mogu da, mislim, znam o kome se radi, znam kakvi su to ljudi vredni bili i štedljivi nenormalno, i šta je to postignuto, i to mi možemo sad da upropastimo za par godina ove naše poljoprivrede, 250 godina truda. Mi imamo, da, mi sad imamo 1-3 loše sezone iza nas i počela je, znači, pad je počeo, ne mislim pad, ne u smislu da mi padamo, mi smo pali, mi smo udarili o ledinu od dno, znači vidi, ti imaš tu nas, uključujući mene, dospeli smo da treba da prodajemo zemlju, da vraćamo dugove. Kako smo dospeli do toga? Smo kupili. Imali smo relativno uspešnu sezonu iza nas, za naše uslove. Moram te opet prekinuti. Znači, mi nismo pravili neke greške, znači skoro nije ništa do nas, jel' tako? Pa ja ne vidim tu šta je greška. Mi smo sve radili odlično, jel' tako? Ostvarili smo neke solidne prinose, za prošlu godinu solidno prinose, pa niko od nas vidi nije kupio ni BMW-a, ni Mercedesa, ni neku budalaštinu da je potrošio na glupost. Mogu skupiti traktor, neku mašinu, ti otplaćuješ kredit za traktor, kombaj, ja otplaćujem kredit za nešto drugo, svejedno je to. Ja sam, ne znam, pravio šupu pre 5 godina ili već koliko to ima, vidi, treba mi isto koliko i taj traktor. Znači, nema tu šta da, ne vidim ja da smo mi pravili neke greške. Možda smo se malo više zadužili ili nismo, to je sad relativna stvar. Da je bilo okej ove 3 godine, ispalo bi da se nismo previše zadužili. To što je loše, ispada da smo se previše zadužili. Ne mislim da smo mi pravili neke greške, propuste, nego mislim da je uopšte odnos države prema poljoprivredi, pa vidi, ako ne umru, mi ćemo im pomoći da životare. Aj baš ako moraju, nek postoje. Imam tak utisak da mi, ajde, postojimo zato što ne znaju šta će s nama.
Tako imam utisak da se odnosi država prema nama, aj kao ono, pa ajde još ono... Kao maćeha. Kao maćeha, da, vidi, aj tu je još malo, pa vidi, ovi će, matori će pomreti, gotovo je, od njih nema ništa. A ovi će otići. Mali će nestati, a ovi su, vidi, tu nek radiš 2-3 godine, pa ćemo ih pretvoriti u DOO neki, će doći da nas preuzme. I aj ti ćeš voziti tvoj traktor u DOO, zaradit ćeš platu i on će zaraditi nešto, to je ono što nas čeka. A što nas čeka, da, mislim. Baš gadna situacija. I ajde, sad imam još, teo sam još to da te pitam, ti sad imaš već veliku decu, ja imam malo dete, mene to stalno brine, sada imaš decu recimo od 7 do 10 godina, šta bi ti njima govorio za poljoprivredu? Tu se sad dolaziš između emocija i realnosti. A vidi, jako bi mi bilo žao da ne radi ovo. A bilo bi mi žao i da radi. Namučio bi se, ne bi mogao da živi, a bilo bi mi žao i da ovo sve problem. Znači, tako da ne znam šta, ne mogu da kažem u šta bi ga, da li bi ga uputio, da li bi ga upućivo da radi ovo ili ne. Vidi, ne mogu danas, ja i da rešio da ostane tu da radi, ok, u redu je, slažem se, samo da ne dođemo do toga da ja orem, a da on ide da radi neku firmu do kraja. A da imam dete od 10 godina i da treba da mu nešto kažem, vidi, savjetovao bi mu da ima rezervno rešenje, i to ozbiljno rezervno rešenje. Ovo je, po svemu sudeći, mojih 30 nešto godina što ja radim, vidi, očigledno ide u pogrešnom smeru. Očigledno u pogrešnom smeru, i taj pogrešan smer, vidi, se ne može zaustaviti sutra. To znači da ćemo mi posledice ovog pogrešnog smera, tih 10-12 godina, koliko to ide nazad, ide u pogrešnom smeru, po inerciji će nas držati makar 4-5 godina, da danas počnu da se promeni kompletan odnos prema poljoprivredi, trpit ćemo 4-5 godina ove posledice. A da li ti misliš da je recimo pre 20 godina postoje, recimo, ajde, u Kučedinu je bilo, sad to nismo spomenuli, to sam zaboravio da te pitam, kako si reagovao na uopšte na pad broja tih ljudi kojima je uslužno rađeno, znači smanjenja broja gazdinstava, ali sad to nije ni bitno, to je svima jasno, ajde, možeš i to nešto reći, ali ovo moje neko konkretno pitanje, da li si mislio da je pre 20 godina postojao seljak koji je pomislio u tom momentu da će recimo 100 ili 200 jutara zemlje biti lošiji od nekog prosječnog posla? Da li je takav postojao seljak? Ne, ozbiljno. Da li je postojao... Da li je neko tako razmišljao, da? Pre 20 godina, da. Možda nije razmišljao tako ni pre 10, a možda ni pre 5. A danas, znači, mislim da je bolje raditi, voziti kamion, šta god, nego 150 jutara ratarstva. Da ne kažem, vidi, ja bih rekao to 100 hektara ratarstva ili dobra plata. Pa vidi, znači, pre 20 godina sigurno da niko nije mogao da pretpostavi da ćemo dospeti u situaciju da neš moći živjeti sa 100-200 jutara. Ja sam ti sam rekao da je moja ideja bila u tom nekom momentu, te neke 12. 13. kad sam rekao, vid, neću preko 500, pa vid kako god, ako treba više, besmisleno, gde je granica? Ni ja nisam to verovao, gde je granica? Znači, ne mislim, a danas sam apsolutno siguran da ti što rade 50, 60, 70 jutara, 100, da će se oni relativno brzo odlučiti na radno mesto u fabrici, nego da ostane na ovom poslu. Mislim, to ti je i fakat, tu imaš, znači, ljudi koji su u totalnoj neizvesnosti, ne mogu da dokuče da li da rade, da li da seju, da li da ne seju, šta bi, kako bi, da li bi uzimali arendu, pa uzimaju, pa vrata,
može, ako nemaš opipljiv, a šta god sam ti sad rekao, ako nemaš opipljiv, konkretan, šta, neki izvor prihoda, siguran, nešto, šta, na šta cilješ, ne znam. Čekaj samo da nađem riječ ovaj. Konkretnu zaradu, šta je, kako ima drugi izraz za to. Pa ne znam. U principu, ako nemaš Siguran izvor prihoda, šta? Ne, ako nemaš od po jedinici površine jasnu i konkretnu opipljivu zaradu, neki dohodak, neku dobit, koja je svrha povećavati površinu da bi povećavao, samo da ti nula bude veća ili da ti bude veći minus. Sad šta je? A što onda to radimo? Ovo je hobi, već 3-4 godine ti je hobi, da ne kažem hobi možda i više od 3-4 godine unazad. Vrlo skup hobi i za tebe i za mene. Jer što radimo? Pa vidi, ja ću bataliti arendu, radit ću moju zemlju. Trudit ću se da ne zatvorim gazdinstvo dokle god mogu. Na kraju krajeva, ako ja zatvorim moje gazdinstvo, ko će obrađivati tu zemlju? Koliko mi imamo danas potencijalnih ratara u našem selu? Malo. Koliko imamo ratara za 15 godina? Jako malo. 2, 3, koliko? To ne znam, možda ni toliko. Pa vidi, znači, kad pogledamo koliko imamo, koji potencijalno mogu da opstanu, to se svodi na 2-3 gazdinstva. Ako se svodi na 2-3 gazdinstva, znači bit će lošije. Šta ako se svede na jedno gazdinstvo u selu, da imaš jednog ozbiljnog ratara i možda jednog stočara? Čo on radi ceo vatar? Pa moguće. Vidiš da se tome teži. Pa tome se teži. Tako ispada. Evo upravo o tome i kažem. Znači, ako dospemo do toga da mi kao danas, ajde, ovih godina kao uspešno smo se bavili ratarstvom i dospemo do toga da se sutra uspešno bavimo voženjem traktora u DO nečijem, pa šta smo uradili? Pa ništa, protraćili život. Protraćili život, znači svako svoje 50 godina protraći u šta? U promašen posao. Tu se slažem s tobom, posebno zato što sam ja još pre 30 nešto godina čuo od deda Mila, znači od tvog tate, koji mi je rekao šta je suština poljoprivrede, da je to neka akumulativna ekonomija gde se nema kraja, gde se stalno to nešto povećava, radi mašine, a mi smo sad psihički pali zato što smo svesni da to nema šanse, prvo da to ne valja, posebno u ovakvom sistemu, znači nema smisla to što si ti rekao povećavati kada to nije na dobrobit, nego je bez veze. I s mašinama nema isto smisla više ulagati. I šta je onda, mislim, šta bi ti sad uradio, ne znam kako sad ti formulišem pitanje, da ti sad imaš neku moć i da možeš da napraviš neku promenu u poljoprivredi, pošto mi ne vidimo rešenja, a mene zanima da li bi ti video neko rešenje na nekom nivou ovom našem, kako kaže, Srbije, srpskog poljoprivrednika, vojvođanskog, sremačkog, paora, nebitno. Jel ti vidiš neki, makar tračak, neki nade, nešto? Ne, apsolutno ne vidim ništa što, mislim, potpuno besmisleno sada kažeš da ne vidiš nikakav tračak nade, ali de facto je tako. Ja ne znam da u istoriji postoji neka država koja se podigla na poljoprivredi. Znači, poljoprivreda je nešto što, proizvodnja hrane je nešto što mora da postoji radi prehrambene sigurnosti stanovništva. Kad si dospao do prehrambene sigurnosti stanovništva, do povećanja proizvodnje, došao si do slobodnog vremena, odnosno imao si jednog radnika više koji mogu da radi u industriji i tako dalje. Napravio si industriju. Sve su se te zemlje podigle od industrija, ne od poljoprivrede. Tako da, realno šta se može promenuti, pa prvo se mora promeniti odnos naše države prema našoj, odnosno naše vlasti prema našoj državi, da bismo doživeli, da vlast doživi državu kao svoju
kao mi našu zemlju, znači našu njivu, našu zemlju, da vlast doživi našu državu kao svoju zemlju, pa tek onda da krenemo negdje. Ne možeš prodati rudnik zlata, druže, da bi dobio 3% popusta kada kupuješ, mislim, druže. To je potez, ono neviđen. I sad imamo još neki rudnik, ali ne znam kažem gdje je, znači, kad prodamo, onda ću nam reći gdje ćemo otvoriti novu rudnik. Mora... Sve je toliko upropašeno, sve je toliko unazadnje da ovo na današnji dan ne može da se spasi ništa. Mi ćemo stihijski da propadamo i stihijski će neko opstajati ko se kako bude snalazio i u nekom momentu će se možda nešto promijeniti. Šta to znači stihijski? Pa vidi, neko će da proda nasleđeno nešto, neko će da muljavi nešto, da kupuje kradeno ovo i ono, ili šta god vidi kako se ko snađe da bi opstao negde ovde da radi nešto. To nije opstanak, to je znači, ajde da kažemo, stihijski će neko opstati, neko će propasti. To nije sistem. To nije sistem, da. Znači da danas, na današnji dan da počne da država okrene, da shvati, znači da vlast shvati državu kao svoju zemlju, treba nam dosta godina da izdrži ovaj tvoj traktor i onaj moj traktor, da ne kupujemo nove, da radimo sa njima, da bismo u nekom momentu dospeli do toga da država, da ono što nam država omogući da mi možemo da iskoristimo za boljitak naše proizvodnje, znači nije proizvodimo mi hranu za nas, apsolutno. Zašto dobijamo subvencije? Pa zato što proizvodimo hranu za Beograd i za celo stanovništvo, ne za sebe. Da proizvodimo hranu za sebe, mi ne bi imali subvencije. Naša proizvodnja, za nas. A pošto proizvodiš za celokupno stanovništvo, mora neko da ti pomogne. Ili nećeš proizvesti hranu za celokupno stanovništvo i onda sutra, znači, jel, kad neko zatvori granicu, mi smo šta gledali? Zašto? Pa ne znam, zašto niko se nije setio da nemamo sopstvenu proizvodnju semena? No nemamo belog luka, čoveče. Niko se nije setio da nemamo... Pasulja nemamo, uvozimo pasulj iz Kirgistana, čoveče. Da nemamo pasulja, i kako? Pa zašto? Pa mi smo vam omogućili da prodajete i jagnjetinu Turcima, što ne držite ovce? Pa što ne držimo ovca? Zato što ne može da se proda ni jaganjci, a kamoli ovce. Mi smo tog svesni da se u hiperprodukciju ode ovako, a to ljudi ne shvataju, posebno omi. Pa, mislim, ko je pratio malo, sam moram, čak ono kad su uvozili uštrojenu prasad iz Danske, oni su pričali na televiziji iz ministarstva kako je to za povećanje stočnog fonda. Mislim, koja to može budala da uštrojenu prasad, mušku koja ne može da uopšte imaju više potomke, da kaže da se time povećava stočni fond. To može samo totalna budala. Mislim, ja sam teo s ovim pitanjem da završimo sve, ali sam zaboravio jako bitne stvari, pa sad ako možemo još tome da se vratimo, jer mi je bitno, ta pitanja su mi bitna tebi da ih postavim, zato što znam da posjeduješ ogromno iskustvo i znanje, pa da sad objasniš ovim pratiocima zašto stalno prave poređenje s Holandijom, koja je jedina zemlja možda kaže da ima neki ozbiljan plus u poljoprivredi. To je jedna stvar. Druga stvar je navodnjavanje na kome insistiraju ljudi koji ja tvrdim da se ne razumu ni u navodnjavanju i u poljoprivredu. I treća, najgluplja stvar koja postavi pitanje, a što sve ne prodate i ne odete nešto da radite? Ako možeš još na ta... Pa to su tri stvari koja su najčešća, koje ljudi pričaju vezano za poljoprivredu, koji nisu u našoj koži. Pa ako možeš, eto sad da te još teke stvari kratko da otvoriš pa da završavamo. Ne znam ni šta si me pitao. Prvo je, znači, kako ne možemo kao u Holandiji da radimo. Ljudi ne shvataju da je naša poljoprivreda napravljena malte ne kao američka, da proizvodimo sirovinu, a nemamo ni tržište, pa ako možeš to da objasniš. Apsolutno, vidi, kako možeš da se porediš sa Holandijom, vidi. Holandija pravi sistem u poljoprivredi, vidi, otima zemlju od mora, znači jedno 150 godina unazad pravi ovu poljoprivredu gde se izvuče, ne znam, 10-12 hiljada eura po hektaru. Znači, šta imamo? Holandiju? Znači, imamo Holandija, imamo navodnjavanje, priča non stop o navodnjavanju i povećanju prinosa, gde ja mislim da smo mi dostigli maksimum sa našim mogućnostima, i treće je ovo što ne prodamo sve zemlju i odemo da motamo kablove. A dobro, da, znači to
Što nas upoređuju sa Holandijom? Da. Upoređuju sa Holandijom zato što Holandija je recimo vrlo uspešna poljoprivreda, ekstra, da. Ali Holandija znači 150 godina otima zemlju od mora i 150 godina ima stabilnu strategiju, jasnu poljoprivredu u kom smeru. Imali 300 godina kolonije. Imali 300 godina kolonije i znači sračunali su da svaka latica one lale će ih koštati 5 centi, to je okej, da. Pa ne može da se, mi trenutno nemamo strategiju u poljoprivredi, znači stekla je to da li kad prošle godine ili su, da li pišu novu ove godine. Da, imaju te petoletice. Realno niko ne zna kakva je strategija. Strategija je haotična, znači stihijska, sad podržavamo voćarstvo, sad podržavamo navodnjavanje, sad podržavamo stočarstvo, 6 meseci, onda ok, sad ćemo da podržavamo, ne znam, jagode, sutra ćemo jabuke i tako dalje, u tome je budućnost, vidiš kako Holanđani, kako njihove jagode, ajmo svi u jagode. Onda 6 meseci ili godin dana imaš konkurs za jagode i ne, pa kako možeš da se uporediš sa nekim ko 200 godina pravi demokratiju, ko 150 godina pravi jasan smer u poljoprivredi, gde si ti bio prinuđen na neki način da taj svoj kilogram kukuruza pretvoriš i u meso, i u mleko, i u jaje, i šta god ako nemaš kilogram kukuruza, onda te naterao da pretvoriš tu zemlju u polje lala ili već šta god. Kako možeš da se porediš sa tim kad smo rekli da je kod nas logičnije prodati kukuruz i dan danas, znači sirovinu, nego napraviti mleko, a da ne pričamo o kobasici, siru ili čemu. I lala. Ali još jedna stvar tu je bitna. Ljudi misle da mi to ne možemo. Mi to sve možemo da proizvedemo. Ali smo svesni da, tako je, ali mi smo svesni da to nemamo kome da prodamo i da to ništa, to ničemu ne služi što proizvedemo. Evo ti to, ti je taj primjer te strategije, te jabuka, da, okej, vidi, imaš ljude koji su podigli voćnjake, hladnjače, sve vidi, full voćnjaci, s navodnjavanjima, protivgradne mreže, i sad nemamo tržište. Hoćeš da mi kažeš da niko u našoj državi nije primetio da mi nemamo tržište za jabuke? Pa niko nije primetio. Izgleda da nije. Znači, de facto niko nije primetio da se oslanja na tržište Rusije. Vidite, valjda ima još neko tržište. Ima još neko možemo prodamo jabuke. Aj nađi rezervno rešenje. Mislim, šta ti radiš kad ti se pokvari traktor? Pa sedneš u drugi, druže, imaš rezervno rešenje, imaš trobrazni plug, imaš četvorobrazni plug. Ako ne mogu s ovim, radim s onim. Ako ne mogu da radim ovo, radim ono. Uvek imaš neko rezervno rešenje. Ako ti ne rodi kukuruz, ok, osloniš se na nešto drugo. Imaš rezervno rešenje. Ali ministarstvo nema plan B nikad. Imaš neki plan B kakav god da imaš, da li je on dobar ili nije, ali imaš neku kakvu takvu odstupnicu. Nek propadneš sad, nek totalna katastrofa bude, ok, vidi, tvoj šta je plan C. Vidi, kad prodaću 5 jutara zemlje, vratim kredite, vratim rate, idemo na ovu proizvodnju. To je neki plan. A mi to imamo, ali nema ovi što odlučuju nama. Oni nemaju strategiju na 5 godina i uporediš se sa zemljom koja ima strategiju od 150 godina. Ja garantujem da imaju strategiju. Imaju, da. Znači, kad su je prvi put napisali pre 150 godina, da oni dan danas idu metar po metar, tamo nasipaju ono i prave ovo. Znači, ta strategija je jasna. Znači, besmisleno je uopšte poređenje, da zaključimo to. Apsolutno besmisleno se porediti, znači sa nekim. Što ne pravimo, što naša zastava ne pravi kvalitetno. Zato što više nije zastava. Tako je. Ako možeš sad za ovo navodnjavanje, kratko isto, šta to što ljudi samo o tom navodnjavanju, da se spašćemo suše, Boga oca, šta tu misliš o tome? Pa to bi ja sad mogao da vam objasnim ovako na jednom mom primjeru iz 2012. 2012. smo imali tu sušu, ja sam imao neku repu, pa su me snimali za neku televiziju tamo baš na toj repi, da kajem 2-3 reči o suši. Naravno kažeš ono tamo kako je teško, kako će biti katastrofa, kako ti propadaju usevi i tako
dalje. I taj novinar mene pita, kaže, pa zašto ne navodnjavate? Rekao, mi ovdje prvo nemamo ni površinske vode, ni dubinske vode, ni podzemne, drugo, to uopšte nije naivna priča. Niti imamo ukrupnjene njive. Da bi mogo da nešto navodnjavaš, moraš imati znači opet sistemsko rješenje od strane države, opštine, od ukrupnjenih parcela pa s čime ćeš navodnjavati ovu parcelu od 12 metara širine? 106 komada ja imam ukupno na 85 hektara. Pa tako i ja imam preko 100-120 parcela. Znači, o čemu mi da pričamo? 120 sistema za navodnjavanje bunara. 120 bunara. Pa evo, to ljudi misle. Drugo, mi nemamo ovde vode. Znači, ti ne možeš da izbušiš bunar i da uključiš tifon i da nema toga ništa. Prvo, nema vode. Tako da je to apsolutna besmislica, a sad da se vratim na ovoga. Kaže on, dobro, ali kako se komšiji isplati da navodnjava? Aha. Ja sad tu malo onako u neverici, naravno taj moj pomenuti kolega malo pre je prsko repao u Crkospanu. Sad tu ide prskalica i prska. Ja rekao, napravio lapsus pa nije dobro nisu dobro izrazio. Ja opet to ponovim, tu celu priču o tom navodnjavanju, da mi nemamo vode, da to ne može tako da se radi, da na niz preduslova, da bi uopšte došao na tu temu. I on ponovo ponovi pitanje, pa kaže, kako komšiji se isplati, a vama ne? E, to je znači nivo, druže, prskanje Cerkospore. Da, on je mislio da je to navodnjavanje, da on to zna. 1000 litara i potrošiti 10 litara po kvadratu ili 20, koliko li treba za jednu turu. E, to su ljudi koji te pitaju o navodnjavanju. Upravo to ja pričam, isto mojim pratiocima. Druže, ti prepoznaješ razliku između navodnjavanja i prskanja od bolesti ili već tako. Znači, gde potrošiš 100 litara vode ili 200 po hektaru i gde treba potrošiti 35.000 ili koliko? 300 kubika, ne ulazi. Tako da, to je eto ti neki nivo razmišljanja i to su ljudi koji te pitaju... 300.000 litara po hektaru treba za neko ozbiljno. To je 300 kubika. Znači, to je isto jasno. E sad, ajde ovo još da apsoliramo što sve ne prodamo i ne krenemo na motanje kablova kad ništa nismo zadovoljni što nam je predsjednik sve kupio i mašine i zemlju i sve i mi nismo zadovoljni i što ne prodamo sve i odemo da motamo kablove. A zato... Jel nam žao što su naši preci krvarili za to, jel smo bolesni, jel to ljubav, šta je to, kako ti to objasniti? Ne mogu da ti odgovorim na to, a da mi malo ne zasuze oči, znaš. Već stvarno ne mogu. Znači ne mogu da a dok mogu, neću je prodati. Mogu je prodati samo da se spasim, da bi je kupio ponovo ili da preživim neki period. Ne mogu da pljunem na ti 100 godina i da odim da radim, da motam kablove. Ne mogu to da uradim jer vidi da mi radimo ovo radi profita, jasno da to vidim, ali ima boljih poslova koji se rade za novac. Ovo je negdje između, da kažeš, ljubavi i posla. Ja bih rekao ljubavi i patologije, neke vrste bolesti i posla. Da, vidi, kako sad da ti kažem, ne mogu, meni je teško uopšte da kažem zašto, kako bi ja sad to prodao i otišao, kupio stan i zaposlio sam je. Besmisleno pitanje. Nemojte me pitati takve gluposti. Znači, tako nešto ne dolazi. To ti isto ko sad kad bi rekao, okej, ne znam, tamo više volim Nemačku nego Srbiju. Ne mogu da te odgovorim na to. Seci ovdje. Nemo šta osjećamo, ovo je najbolji deo. Uglavnom, eto ljudi, čuli ste ovo jednog iskrenog domaćina, vrednog. Naravno, to sam hteo da vam kažem, da zaključite. Znači, mi imamo i breme naših predaka
koji su se patili za to. Mi ne radimo ni 2% što su oni radili, mislim imamo mi veći pritisak od njih, definitivno, ali to što su oni radili, krvavo zaradili i sada mi to tako da upropastimo, propadne, napustimo, mi to ne možemo i to je prosto, ne može da se objasni. Kao što Saša nije mogao da objasni, ne mogu ni ja da vam objasnim. Nadam se da vam je bila zanimljiva ova emisija, moja prva, čuli ste, znači, i ekonomiju, i osjećanja, i politiku, i šta je sve umešano u naše probleme, znači, mi smo tu između nekog nakovnja i, kako se kaže, čekića i nakovnja, da, i mislim da je stvarno za nas jako male šanse da bude izlaza. Hvala vam što ste gledali ovu emisiju. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, obavezno delite moje video snimke. Hvala vam na gledanju, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav! Pozdrav!